Našao sam mnogo zanimljivih knjiga, ali ono na što sam naleteo i što volim i da se često vratim tim knjigama, to je Bret Easton Ellis i ovde sam izabrao tri njegove knjige. Pravila privlačnosti. Manje od nule. I Glamurama. Znači, sve jedno koja od ovih knjiga bude vaš izbor, verujte da ćete se lepo zabaviti i mnogo toga naučiti, prvenstveno o sebi. Ja sam mnoge stvari o sebi otkrio, recimo kroz pravila privlačnosti, a i o ljudima oko sebe. Tako da, evo čak sad imaju i akciju sniženja neko, tako da preporučujem Bret Easton Ellis.